Ko? Pa i gosti. Projste dole, molim. Malo se kreće. Pero! A ne nudi mi se. Mare! Još dole. Tako. Sad je gađa. Ruka! Ja, Laura.
Ajde Mario! Ajde Mario! Dečke makar. Gledaj, mala ruka!
Sad ćeš ti suditi, evo, 27. Kako udaraš ti u čakom se godiš ne ide. Mare, vodi! Poi la flauta puša.
Io
moraš šutiti. Gledaj, dušta. Gledaj, što bježi? Bravo, Laura!
Ovo Sare! Samara to malo tamo. Este je naša, pa ne ne, što radi? Kucaj, kucaj! Bravo, Marija. Bravo. Šut, Gabo. Tako, brate, neće gube, ne vladi.
Pazi! Na kanalu. Ajme, ne okrećete guzicu, jedemo majku guzicu. Ajde, kraj. Ajde, evo. Какой ты мимар, тебе нашел ноги. Эй, ты чак нашел, включи. Чекай, ти не підіграв. Боїться, так самі поїзд купив. Ти машину купив. Чекай, ти зачем доіграєш? Айде, бо. Добре, Mali, stari, da ne mislim primati.
drugi stranu lezi, ti. Dobro naćio sam, nije nič sad kad je ti gol. Kjeri glavu, kjeri glavu. Ona bio Josto, petak. A svaki put mora pridavati. Bravo, Marija. 858. Padi, padi. Bliže njoj. Ajde, Saro. Ovo je ova što se zagrijavala ovdje na se. Nisi bio. A ovo je drugi put, malo prije, uvijek stalo da se centi. A ovo je ona mala što se zagrijavala ovdje na se. Ja ne znam ovo je gol. O koga je ti? A, o soku, ovo je stative, 15. Dobro, ne bi. Ti kad mi krenemo zadnji 20 minuta. Pressing. Strčala i stala. Da, znači, kaj ova dala. Njih se je više plaćno. To, stari, bravo! Šta će pustit će? Opet tu poziciju pošla, ne daje. Odgovara. Vidio li naš? Pa ne da jedan da ti nove odgovara, ja ću sad... Ako je šefe. Samo je daj! Nemoj ti dobro, nemoj! Daj sama tamo! Nek sam nervozno. To je što sudi, to je bilo s druge strane. Ti se uspora ne vidi. Ja i tamo mislim samo da je... Štenek. Ja tam zove, on je u Kanadu. Gdje je ona? 15, je. Šta sad si nervozno? Šta je golman? A? O je, ali ona ostane. Da išlo uše malo mu. Da uše. Ovo treba išlo uše. Ne mogu ni kaži reći koji je rezultat, semafor ne radi, ne radi ništa. Mogu reći da uče kaži. 1-1. 1-1 i gotovo. Sedorka nema. A da vidi isto snima. Na meni je bitno sam da nisam. A sad više trag. A bitno je da si na prvom mjestu.
Crveni noj, sad će nam opet gol. Tako i treba. Da će nam gol neki da čuj. Muški. Ženski. A, to. Ne znam. Pablo, dođi, Pablo. Dođi. Dođi. Pablo, ajde zubu. Bravo, doktore. Napad, napad.
Imaš čak, ovo ima 7,5 kilo. Ako ima i... Mam da fajnije, znači no. To sam ja bio onaj pris. Priđi bliže njoj, pa vidi. Nu, grad. Pa kad je upala tamo. More za djeme.
Daj ste na nju Boga, šta je pušta? Vidu. Evo ga, ima vidio. Cosa da Giude, ciao! Vada riudu! Polako, Gabe, polako, nemoj tako. Marija! Marija, kog stoji? Ljubice! Uzmite! Milice i Ružice! Milice, zabij to! Bravo, Milka! A, vidio, nema ni pisao, vidio. Quale scaccia? Vedi šta je, Marija, Marija! Milice! Ljubice! Zabij to! Reci, kako ti izađeš na krest? A, moraš i reći što. Igra tamo! Dai, stai, na nju, na nju! Pazi, pazi! To inače. Nije do tebe, dove. Mene nema fleše, Nek samo izvini. Koliko stoji? Pa i sam vidi kako si. Evo da idem to da je buvajte. Nemoj Diša! Ja sam
Ne bi da kada u zvijer zvanu poku. Ajmo, daj ti. Ovako, ovo se radi da ti dobro. Ajde. Jedna strana, samo ima pol face. Druga preko.
Bravo!